Emisija Dan pred nama i kao što vidite sa nama draga gošća, gospođa Nadica Bogdanović, nutricionista i šef kuhinje u predškolskoj ustanovi Naše dete. Dobar vam dan. Dobar dan i vama. Dobro nam došli. Kada kažemo naše dete i kada se spomene dete, znamo da svi smo tu negde na lepoj priči i izazivaju u nama neke lepe emocije. Dakle, ono što želimo sa vama danas da razgovaramo i da naprosto istaknemo, pre nekoliko dana je obeležavan Svetski dan zdravlja. I onda krenu priče po medijima, statistike, koliko bolesnih od ove bolesti, od one, šta, kako, a negde se čini nam se poprilično zaboravlja ona naša stara zdravlje na usta ulazi. Je li tako, gospođo Bogdanović? Tako je, i onda se sad uglavnom govori o nekim drugim stvarima zbog kojih smo mi bolesni, ali i hrana vrlo važan faktor, jer mi konzumiramo sve više industrijski prerađenu hranu, gotove proizvode, polugotove proizvode, a tehnologija naravno da donosi i nešto što nije uvek preporučljivo, iako se naravno rade i kontrole svega toga i tako dalje, ali medicinska nauka ne stigne baš uvek da isprati tehnologiju, tako da tehnologija uvek nađe nešto što nije u propisima u medicinskoj nauci, da bi se ti proizvodi naravno očuvali, da bi ostali sveži, da bi ostali mirisni i obojeni i da bi bili prijatni za konzumaciju. I koliko takva hrana loše utiče na naše zdravlje? Pa, ako bi se svi faktori rizika sakupili, onda to bude mnogo i onda to baš utiče. Sad teško je reći šta utiče najviše. Možda u nekim godinama i stres najviše. Kod dece verovatno najviše hrana, zato što njihov organizam ne može da prepozna i eliminiše sve te dodatke toj hrani, prosto ti mehanizmi nisu izgrađeni. A kod odraslih ljudi, moj lični utisak je, ne mora ovoga puta da bude tačan, da je stres broj 1 i naravno udaljavanje od prirode i nedostatak fizičkih aktivnosti. Kad to kažem, nikako ne mislim na neka vežbanja, na teretane, naprotiv, igra dece, na polju, odlazak u prirodu, na svežem vazduhu, to je nešto što mislim da trenutno ovoj populaciji vrlo nedostaje. Dakle, lepo ste to rekli, ne teretane, ne opterećenje srca, ne. Naprosto jedna igra, a deca su nam sve više za kompjuterima. Priroda, igra, šetnja, jer nam deca puno sede uz takvu hranu koju konzumiraju, uz konzumaciju čips, Coca-Cola i ostalo. Grickalica, veštačkih pića, to naravno stvara i gojaznost i probleme sa kičmom i tako dalje i tako dalje. Evo, zahvaljujući vama, mi smo promenili izgled našeg studija. Evo, mi imamo ovde sve ono o čemu želimo da pričamo, šta je dobro, šta je loše i ovu prekrasnu korpu, zaista, poštovani gledalci, nadam se da vidite koliko je ovo lepo i koliko su ove lepe i zdrave boje. Evo, malo da pogledate šta znači zdrava i prirodna hrana. A o svemu tome se kod nas u našem vrtiću već godinama unazad brine gospođa Bogdanović, koja čini se nama makar udarila jedne zdrave temelje ishrane dece u vranjskim vrtićima. I ovo govorimo zaista sa ponosom, jer možemo da kažemo sledeće. U vranjskim vrtićima mališani ne konzumiraju hranu industrijsku proizvedenu u smislu suhomesnatih proizvoda. Ono što takođe možemo da vam kažemo argumentovano, u beogradskim vrtićima deca konzumiraju suhomesnate proizvode. Najniže kvaliteta. Kako smo to uspeli? Kako ste uspeli da se izborite za to? Kada svi pričaju, te nema para, te ovo, te ono. Kako ste uspeli? Da, jeste. Novac je zadnjih godina stvarno vrlo važna stavka, jer bez toga nema ničega. Međutim, mi već godinama unazad težimo da to smanjimo. Smanjivali smo maksimalno i sad smo uspeli da dođemo u jednu situaciju da te niže razredne suhomesnate proizvode ne koristimo, a deo suhomesnatih se i kod nas koristi, ali ono što je na višem nivou, odnosno kvalitetnije, poput pečenice, recimo pilićih prsa, slanina,
I to su tako neke... Kako ste to uspeli, gospođo Bogdanović? Evo ja imam slučaj u Beogradskom vrtiću se daju viršle deci. Pa dobro, našli smo razumevanje i našeg rukovodstva da tu treba možda dodati nešto više para da bi to moglo da se sprovede u delo. I dakle, to je ono od čega ste pošli da deci pružite što bolju i što zdraviju hranu. Umesto viršli i pašteta, šta dajete deci? Pa tu kad bi trebali zameniti to nekim drugim suhomesnatim proizvodom, kao što sam rekla, to je pečenica, kvalitetnija šunka, eventualno slaninica, ali to više ide kao dodatak jelima. Onda radimo od mesa neke namaze, tako da dopunjujemo... Sami kuvate meso, pravite namaze, a ne paštete i ostalo, je li tako? Paštete ne koristimo uopšte. I dobro, uobičajno sireve, jaja, namaze, neke druge, mi spremamo veliki broj namaza koji dajemo deci od ribe i od džigerice i od šunke i od pilećeg mesa i od plavog paradajza i baš radimo puno tih namaza. Sad sam ja zadnjih 2-3 godine u malo boljoj poziciji jer imam i koleginicu koja radi sa mnom, tako da tu verovatno jedno drugu više podržavamo i možemo mnogo više da uradimo, jer teško je neko kad je sam da se baš 100% izbori se, ali je uvek lakše kad imate ali ovo što nam pričate zaista je uzor za sve. Evo i za roditelji koji kod kuće daju deci te suhomesnate proizvode, pa kada im kažemo zašto to dajete, pa šta da mu dam za doručak? Šta da mu dam? Nekako, to im je izgovor, najlakše im je pašteta, viršla i to. A evo primjera da i te kako može da se organizuje ishrana, da se prave namazi i već šta džemovi i da deca ne konzumiraju suhomesnate za koje znamo svi da ih niko ne preporučuje i da nisu dobri za zdravlje, je li tako? Da, to je jedan segment te dečje ishrane, to suhomesnato koje je sad onako jako aktuelno. Međutim, tu ima mnogo stvari o kojima moramo voditi računa, pogotovo kad su deca u pitanju, zato što dete ima jako veću potrebu za hranom u odnosu na sopstvenu težinu. Dete jede mnogo više nego odrasli čovek kad bi uporedili potrebu za hranom i telesnu težinu, što je normalno, zato što je u razvoju i onda mu se baš mora pružiti sve najkvalitetnije, počev od izbora namirnica, pa održavanje higijena tih namirnica, čuvanje tih namirnica, način pripreme tih namirnica, tako da su to sve vrlo, vrlo važne stvari. I vrlo odgovorne. Uopšte vam nije lako. A kažete mi, ova ekonomska situacija sada, znamo da je teška ekonomska situacija, da Vranje ima problema i sa nezaposlenima i sve, i koliko se iz tog ugla trudite da pomognete i roditeljima i deci i porodicama. Evo, na primjer, ja znam i iz razgovora sa mesarima da se mnogo manje prodaje juneće nego svinjsko meso, upravo zato što je skuplje. Odnosno svinjsko jeftinije, da. Jel spremate od tog mesa deci? Da, kod dece stoji potreba za svinjskim mesom i za mašću. Bilo je jedno vreme tako neke zablude, mogu to slobodno da kažem, da ne treba davati svinjsku mast deci ili svinjsko meso. Naravno, ne svakodnevno. Naravno, ali nikako ne treba isključiti životinjske masti iz ishrane dece. Nikako ne treba isključiti, s tim što naravno ne treba preterivati. Mi recimo pravimo kombinaciju svinjskog i junećeg mesa i dajemo ga jednom nedeljno u proseku. Neka nedelja možda i prođe bez, ali zato dajemo kačamak sa mašću, pa radimo neke kolače u kojima dodajemo jednu određenu količinu masti, a meso imamo svakodnevno na jelovniku osim ponedeljka koji nam je kao dan bez mesa, ali zato imamo nešto od ovoga boljeg suhomesnatog ujutru ili dodatak u vidu te slaninice uz pasulj, to nam je tradicionalno pasulj ponedeljkom, tako da ni tad nam nisu, znači, deca potpuno bez mesa, mada bismo mi mogli po pravilniku koji imamo, naravno zadat od države, mogli bismo da zadovoljimo sve te potrebe kod dece, čak i 2 dana nedeljno, da ne dajemo uopšte
meso, ali imamo i jednu društvenu obavezu, drugu, koja se zove, koju smo mi sami sebi možda nadenuli, da upravo zbog ovakve situacije, upravo zbog grešaka u ishrani dece kod kuće, da mi učinimo maksimum za tu decu, pa onda pokušavamo da damo 10% belančevina životinjskog porekla u vrtiću, a dajemo 70 do 70% ukupnih energetskih potreba. I onda je to vrlo teško uskladiti. Znači, ukupne energije dajete 70%, ali belančevine izvlačimo životinjske maksimalno koliko je to moguće i zaštitne hranljive sastojke, vitamine i minerali, to uvek gledamo da naravno bude preko tih 70-65% ili 75%, da ih damo u većoj količini upravo zbog toga što znamo da je vrlo teško organizovati kod kuće kvalitetnu ishranu, pa i roditelji su zapošteni. Ne samo zbog financija, nego nekad i zbog zauzetosti. I zbog vremena. Hrana koja stoji od danas do sutra nije isto što i danas. Tako da to su neki naši društveni zadaci koje mi vrlo ozbiljno. Dakle, sami ste sebi nametnuli jednu priču da u Vranju rastu zdravija deca. Trudimo se zdravija deca, da rastu po svemu ovome što smo do sada čuli, zaista ponovo ističem da je to izuzetna jedna priča ovde kod nas i uz to da svakako vam je vrlo odgovoran posao. Evo, nedavno smo imali dešavanje u nekim školama u Beogradu, ne znam, trovanja neka i tako. Znači, vi ste svakodnevno pod stresom. Apsolutno. Svakodnevno ste pod stresom, jer od vas će tražiti odgovornost za nešto što je možda neko drugi kriv, još u proizvodnji, je li tako? Da, moguće je, bez obzira što mi tražimo svu potrebnu dokumentaciju, mi smo time pokriveni, godinama se to naravno radi, da kod nas ne može da dođe roba bez porekla, ili roba bez atesta, ako je roba životinjskog porekla, nije moguće prosto da dođe i da se primi, ali se naravno negdje tamo mogu da potkradu greške da neka bakterijica je u nekom manjem broju, pa sad dok se ta hrana počne da koristi i tako dalje, da se ona razvije, uvek je to moguće. Dakle, postoji ta priča u Vranju da roditelji upisuju decu u vrtiću, kažu za taj novac tamo bolje jedu nego kod kuće. Ta priča u Vranju kruži svuda. Da, jer sa tim novcem praktično je pitanje da li bi roditelj mogao samo doručak da obezbedi detetu, a kod nas u vrtiću dobija 3 obroka, dobija kompletan doručak, dobija užinu ili u obliku peciva ili u obliku nekog kolača i dobija ručak sa supom ili čorbom, 3 puta nedeljno uz to voće, ako nije voće onda je salata od povrća, tako da su baš onako kompletni obroci i sve to do 2 sata, dok nam deca uglavnom borave. 70% do 2, dakle skroz su pokrivena što se tiče svega što treba detetovom organizmu. Apsolutno. Eto, to je neka priča koju smo želeli danas da istaknemo, da ukoliko želimo, stalno se priča kada je zdravlje u pitanju preventiva. I nekako u tome zađemo da objašnjavamo koje su bolesti. Da objašnjavamo sada malo ono šta da radimo da ne dođe do bolesti. I sada vas kao stručno lice da pitam šta savetujete roditeljima? Počeli smo sa pričom o suhomesnatim proizvodima. Šta im dalje savetujete? Na šta da stave akcent? Čak i kada nemaju puno para. Čak i kad nemaju puno para mogu da se vrate na izbor namirnica koje smo recimo možda i naša generacija konzumirala. Ne mora to uvek da bude, ne znam, neki modern proizvod koji se tako puno reklamira, pa ima ovoga, pa ima onoga. Mislim da to sve nauka ne stigne da isprati pre svih tih reklama od proizvođača, tako da ja ne bih tu dala recimo 100% poverenja. Radije bi na ono što je domaći proizvod, na ono što smo mi pripremili u vidu zimnice, u vidu nekog soka, u vidu i nekog obroka. Mi smo zaboravili recimo da deci skuvamo griz, zašto da ne? Jeste. Mi smo zaboravili da tako neke stvari, pogotovo maloj deci dajemo. Sada decu navikavamo na
mleka koja su jako parfimisana normalno da bi šejkove se i tu sad ostalo. neke druge stvari pokrile, to je široka tema da sad u to ne ulazimo, ali sad se stvara kod deteta navika na taj ukus i to se kasnije mnogo teško isključuje. Voće sveže se vrlo malo daje, suvo voće se vrlo malo daje, boravak na vazduhu, to su mislim neke stvari koje ne mora uvek da bude skupo, nikako, pogotovo ne mora i ne treba da bude upakovano, kupljeno nešto što je industrijski proizvod, baš ne mora. I mislim priroda, fizička aktivnost. Mi vidite u vrtiću radimo i tu neku korelaciju sa našim pedagozima za fizičku kulturu, radili smo i tu vrstu aktivnosti, pa da sada pokažemo deci kako deca koja jedu više voća ili povrća imaju veću snagu, mogu da budu izdržljivija u odnosu na decu koja recimo više vole kolače, tortice, ona su tromija, obično punija i tako dalje. Radimo ove vrste aktivnosti da deci približimo svake godine 16. oktobra, da bismo deci približili te vrste namirnica, jer i kod nas se dešava da deca neke namirnice malo teže prihvataju. Da li znate da mnogo deca kući nikada ribu ne jedu osim u vrtiću? A u vrtiću deca jedu ribu, da kažem 100%. 100%. A kući im niko ne sprema ribu osim kad dođu slave. Znate li to? Pa da, zato što ima kosti, treba da im se čisti to. Da, eto tu gde pravimo greške. Oslić je vrlo fina riba i kvalitetna riba, i nemate tako sitne kosti koje mogu da predstavljaju opasnost, pa čak i skuša i ona imate krupnije kosti. Tako da to fino može da se otkosti i da se da detetu. Šteta je lišavati decu ribe, pogotovo ribe. Pa eto, ja sam imala prilike da čujem da kući uopšte, dete neće da jede ribu, dete neće. Mislim da je to i straha zbog kostiju. Da, a eto u vrtićima skoro 100%. Skoro 100%, nikad ne kaži 100%, ali skoro 100%. Da, znači tu malo i mi odrasli, ili nam je teško, ili smo lenji, ili nešto ili straha. Ili straha, nešto se dešava i ne pratimo to što treba da pratimo, a za dete, za njegovo zdravlje izuzetno bitno. I sad evo na kraju da vas pitam, prosto mi je ova korpa prelepa. Zaista prelepa i nekako su ovde jesenji proizvodi prikupljeni i sada nam samo, evo da nas posavetujete nešto, ovi jesenji proizvodi, pa iz nekog mog iskustva sa mojom decom ja znam da se nešto, da slabo sam im nešto davala tikvu, bundevu i prosto mi možda i nismo znali kako da ispremamo i to. Evo neki savet da nam date kako ove jesenje proizvode da ukomponujemo. Što se tiče bundeve, ili poznatije kao tikva kod nas, mi bundevu zovemo belu, odnosno našu pečenku, takozvanu. Namerno sam je donela i namerno je dajemo deci kroz te aktivnosti ovako da je vide, da je opipaju kao svežu, jer jesmo imali problem sa konzumacijom bundeve, bilo bele, bilo žute bundeve, međutim trudili smo se da nađemo neki način da je, recimo, bela bundeva može vrlo lako i lepo da se ponašaju u jelima, da se određeni deo na sitne kockice i seckan. Zašto su bitne one? Koji vitamin nose sa sobom? To je naša banana. To je naša banana. To je naša banana. To je naša banana i pa i zbog vlakna koje sadrži kao vrsta povrća ima tu svoju jednu ulogu i pre svega je i ukusna i za probavu je dobra. Pa mi radimo sad, recimo uključili smo tako neke vrste kolača, pa smo prvobitno imali kolač koji je bio samo od jabuka, pa smo deo jabuka zamenili bundevom, pa tako, to su stvari jednostavno da, kako bih rekla, prevarimo decu, odnosno naučimo ih, na kraju im kažemo šta su jeli. Kako bih ja rekla, tu je potrebna i velika kreativnost. Da detetu približite sve to i da prihvati, jer kao što ste nam rekli, ako izgradi ukus prema nečemu što nije dobro, teško se to menja. Ako mu sada izgradite ukus prema bundevi, ješće celog života. Da. Dobro, ima i još nešto što nam je po grupama malo tako bude problem, tu su naše koleginice vaspitači već vešte u tome, to je i njihov deo posla, da recimo ako imamo neko dete koje je dominantno
Da, I kad ono nešto kaže ne voli, neće, kaže ili bljak, da, bljak, to im je poznato, da. ode obrok. Ode obrok i onda tu vaspitači sad deluju na to dete, nije tako, nije ovako, nije onako. I u slučaju kad to dete krene, onda nema problema za celu grupu. Pa prosto to su deca, tako Vođe. je. To je Tako tako. je. Pa mnogo vam hvala, gospođo Bogdanović, što ste nam ulepšali ovo jutro i što smo još jednom opomenuli i opominjat ćemo stalno, konstantno roditelje. Znači, evo, kao što je rekla gospođa Bogdanović, ovo prekrasna korfa, ovo blago jesenje, pre nego bilo koja salama ili paštete, je li tako? Apsolutno. Apsolutno. Hvala vam na gostovanju i pozvaćemo vas ponovo da stalno opominjemo na to koliko je zdrava ishrana bitna, naročito i svakako u tim ranim godinama kada se stiče zdravlje, da tako kažem. I Sam navike. to dobro rekla ili I ne? navike. I navike. Da. Hvala vam puno na gostovanju danas kod nas. Malo muzike, poštovani gledalci.